Za samo 6 godina reprezentaciju Srbije od nepostojeće na košarkaškoj mapi dovela je do evropskog i svetskog vrha i odlučila je da kaže doviđenja. Jedini i osnovni razlog svega toga je isključivo neko, da kažem i normalno u našem poslu i ovom sportu, emotivno i fizičko pražnjenje potpuno. Ne mogu da kažem reč umor, jer ne volim tu reč umor. Srbija je sa Marinom Aljković na klupi letos osvojila bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Godinu ranije titulu prvaka Evrope. Prethodno je naš nacionalni tim zauzeo 8. mesto na svetu 2014. i 4. u Evropi 2013. Pre samo nekoliko meseci Maljković je produžila ugovor sa Savezom do leta 2019. godine. Ovo ne da nije moj odlazak iz košarke u Srbiji i ženske košarke u Srbiji. Neki će reći je ideš sa vrha pa se spušta, što bi rekli, na dno, ali to za mene zaista nije tako. Vi sad znate o čemu ću da pričam, to je pokret za žensku košarku. Predsednik Košarkaškog saveza Srbije Predrag Danilović kaže da razume razloge Marininog povlačenja i da će se savez okrenuti pronalaženju novog selektora u što kraćem roku. Ja u svoje ime, pre svega, i u ime saveza, želim da joj se zahvalim na svim ovim godinama i svim ovim rezultatima i radosti koji je donela sa svojim košarkašicama. Tu nema neke velike priče. Naravno, kažem, žao mi je što nećemo sarađivati, ali život je takav, profesionalni život sportista, trenera je takav. I ovo ide sve u neki rok službe. Našu selekciju u junu očekuje odbrana evropske titule na Eurobasketu u Češkoj. Srpkinje će igrati u grupi C sa Slovenijom, Francuskom i Grčkom.